dete biće malo što ga odgajamo, to je ogledalo gde se ogledamo. Ovo je još jedna žvakalica. Dobrodošli! Žvakalica na sajtu Niške televizije i na YouTube kanalu Niške televizije. Žvakalica. Dečija biblioteka. Mesto za prvi ozbiljni susret sa knjigom, druženje i neko novo iskustvo. I još jedan način da se polako zakorači u svet knjige i zanimljivih sadržaja koje jedino biblioteka može da pruži. Za neke od mališana iz vrtića Meda ovo je bio prvi dolazak u dečiju biblioteku. Jesi prvi put u dečijoj biblioteci? Jesam. Jel ti se dopada ovde? Dopada mi se. Šta ti se najviše sviđa? Da čitam knjige i da znam šta se dešavalo ranije kad ja nisam bio rođen. Da sve više znam, da pričam mami i tati kako mi je bilo. Jel ti voliš da ti neko čita knjige? Da. I ko ti najčešće čita? Pa tata. Tata. I koja je tvoja omiljena knjiga? Meda ide kod doktora. A zbog čega voliš tu knjigu? O čemu se radi u toj knjizi? Pa na kraju ima kad okreneš ranicu, onda je Meda zdrav. Jesi ti sada prvi put došla u biblioteku? Da. A ko te je doveo? Vaspitačice. A zbog čega ste vi ovde došli? Da vidimo knjige. Jel ti se sviđa ovde? Da. I šta ti se najviše sviđa? Knjige. Šta ste vi radili danas ovde u biblioteci? Pa pričali smo o dinosaurusima i o pričama i o puno raznih stvari. Jel ti bilo zanimljivo? Da. I šta ti se najviše dopalo? Najviše mi se dopalo da pričamo o dinosaurusima. A jel si naučila nešto novo? Naučila sam da ne trebaš da budeš jut kao što nam je jedna teta čitala. Da, to je bilo iz neke priče, jel tako? I onda si naučila to. I zato je važno da deca čitaju, jel tako? Da bi uvek nešto novo naučila. Da. U pratnji svojih vaspitačica, mališani su uživali u zanimljivom razgovoru, čitanju, pevanju i druženju sa bibliotekarkom Mirom Cerović-Tasić. Danas smo zaista imali jednu prelepu i brojnu grupu i izuzetno spremljenu decu, znači spremnu za biblioteku, i ono što je najvažnije i što treba istaći da su ova deca jako ovako mala, najvažniji misionari popularisanja čitanja i knjige. Videli ste koliko su oni oduševljeni onim što su danas čuli. Mnogo toga su oni nama pokazali. Pričali smo na temu o čitanja knjige, pričali smo malo o priči koju su deca čula od svoje vaspitačice ovde dok im je čitala knjigu. I naravno, ono što je najlepše, oni su iskazali želju da posete biblioteku i sledeći put. Najbitnija je komunikacija. Za ovaj uzrast je bitna usmena komunikacija. Znači, to imamo u vidu. Naravno, mi imamo i knjige koje su predviđene za njihov uzrast. Na početku, znači kad susretnemo decu koje prvi put ulaze u biblioteku, najbitnije je pokazati osmeh i ljubav. Popričati na teme koje interesuju tu grupu dece, pokazati im knjige, popričati o tome šta su oni već slušali, jer ova grupa je pričala o tome da uglavnom slušaju priče, to su deca od 4-5 godina. Onda im ponudimo da upoznaju nešto od literature za njihov uzrast, a što imamo mi u fondu.
pričamo na temu drugih aktivnosti koje se odvijaju u biblioteci. Oni pokažu veliko interesovanje i dobili smo drugare za ubuduće. U znak dobrodošlice, mališani iz vrtića Meda su besplatno učlanjeni u biblioteku, a na besplatno članstvo imaju pravo i predškolci i đaci prvaci. Pčelice. Kiša je kad stalno pada, dolaze oblaci, pa nekad je vruće, dolaze oblaci i onda bude kiša. Neka pahuljica, vodena kapi, koja ponekad pada kad je mnogo hladno i kiša kruži. Kad padne, ona se malo prođe kroz zemlju pa se ponovo podigne, a kad je mnogo hladno se zaledi pa pada sneg. Isto ispada iz oblaka, samo što je to voda. Isto je kao vodišće, samo što je ima kapljice, to su neke sitne male kapljice što izrađu iz oblaka. Taj oblak malo izađe iz vode i onda tako se sve ide u krug. Onda pa opet ide u oblak, sve opet ide kiša, pa opet oblak u oblak, pa onda opet pada kiša. Kiša je jedna voda koja pada sa neba. I pojavlja se sa crnim oblacima. Može da ima jake kiše i slabe kiše. Kiša je voda kako pada i kad pada mi nosimo kišobran. Jedna kapljica koja pada i sve više i više tako napade i onda postaje kiša. Kada počne da pada kiša, ona pada sve jače i jače. Pada sve jače i jače i kiša kada se sprema isto luja velika. To je kao neka kapljica od vode i može da se od njega napravi sneg i onda kad pada kiša možda se isto i napravi blato. Kiša je jedna kapljica sitna. Ona pada sa oblaka i od te jedne kapljice se napravo puno kapljica. Ona izlazi iz vodopada, a oblaci, to je para koja izlazi isto iz vodopada i onda kad je mnogo vruće ili hladno, onda iz toga izlazi kiša. To je voda iz oblaka. Kiša pada na polju i neko čim treba nešto da kupi, treba kišobran da nosi ili da ide s kolima, da ne pokisne. Kiša je voda kad sve nešto nakvasi. To je samo moja mama. Milica Bugarin je profesor srpskog jezika i član grupe za podršku dojenju, ali je pre svega Simonina, Isakova i Davidova mama. Milica, ja verujem da je svakog dana ovako veselo u vašoj kući. Svakog dana, nekad i svake noći. Šetaju se i noću do maminog i tatinog kreveta, ovi moji maleni. Kao što smo videli, kao što naši gledoci vide, dakle, troje dece, troje male dece, da ih predstavimo. Ti se zoveš? Simona. Koliko imaš godina? 3. 4. 4, bravo. Kako se ti zoveš? Sika. A kako ti je pravo ime? Isak. I koliko ti imaš godina? 2.
Dve, bravo. A evo, a Simona će da nam kaže kako se zove najmlađi brat. Tripevaj. Kako se zove najmlađi brat? Kako se zove deda? David. David, i David ima samo 10 meseci, jel tako? Toliko od prilike. Da, dakle, zaista veselo, kao što sam se ja malo prešalila dok smo snimali sve ove kadrove za pokrivanje, kao u vrtiću, kao u mešovitoj grupi, zaista pa jeste. Pa tako, može da se kaže, kao u vrtiću je svakodnevno veselo, nekad malo bučno, pa se izvinjavamo komšijama, nekad skačemo, nekad plačemo, nekad pevamo i bez bake, deke i tate svakako ničeg ne bi bilo, ne bih mogla da izdržim sama. E da, to je pravo pitanje zaista za ženu koja je zaposlena, jel tako jeste da se sada još uvek na porodiljskom bolovanju, ali za ženu koja ima sve obaveze i u kući i na poslu, naravno, sa troje dece nije, boga mi lako, jeste zadovoljstvo preveliko, ali pretpostavljam da je i naporno. Razmišljam da li je naporno, jeste naporno, ali meni je to stvarno zadovoljstvo i odavno volim decu. Tako da radim u školi zato što volim decu, a onda kad sam dobila moju nekako sam se dosta naučila kako s decom, a da i dalje učim i dosta čitam kako bi mi bilo lakše da ne budem nervozna i kako bi nam bilo zabavno. Da, rad sa decom zaista je najljepša, ja mislim, stvar na svetu. Obično kad dotaknemo nekako tu temu, uvek volim da pitam rad sa decom pre nego što je neko, odnosno pre nego što si ti imala svoju decu i posle. Koliko je nekako bogatiji, koliko se razlikuje rad u školi sa drugom decom u odnosu na to kad si ti postala mama? Pa nešto nisam stigla da vidim taj rad u školi od kad sam ja postala mama. Radila sam samo trudna sa isekom mesec dana. Mislim da se ništa nije promenilo jer sam u suštini uvek bila otvorena za saradnju, da razumem decu, ne mogu da kažem da sam sada bila sam prestroga pa sam sada postala blaga. Gledam uvek da decu posmatram kao male ljude, kao ličnosti, tako sam ih posmatrala i pre nego što sam dobila svoju decu, tako da mislim da taj profesionalni deo možda ću samo još bolje da obavljam i možda malo više da razumem decu, iako sam se trudila do sada da ih razumem i da ih shvatim. Nisam Simonu malo pre pitala, jer Simona ide u vrtić? Da. U koji vrtić? U Palčić. I kako je u vrtiću? Dobro. Šta vi radite tamo? Igramo se puzlicama. I šta još? Pevamo. Pevate, jel učite nešto? Da. Šta učite? Šta ste sad poslednje učili u vrtiću? Školice. I šta još? Šta je to porodica, ljudsko telo, jel ste to učili? Čekaj, neću da pričam. Dobro, a reci mi, ti si najstarija sestra, jel te slušaju ovi tvoji mali ovde u kući, mala braća? Da. Jel slušaju jedan i drugi? Da. A s kim se ti više igraš? Sa mamom. Sa mamom najviše, e, odlično. A šta ti igraš sa mamom? Sa onim malim bratom. Sa igračkama, jel tako? Dobro, a verujem da već nešto i čitate neke knjige i šta sve radite? Odavno, odavno čitamo bajke, pevamo pesme, ona zna već i da prepriča neku bajku koju voli. Koja ti je omiljena, Simona, bajka? Sedam patuljaka. I Snežana. Snežana i sedam patuljaka, onda Vuki sedam jarića i tri praseta, to voli Ika specijalno. Pa pomalo se plaši. Ko? Isak. A zbog čega? Zato što tamo ima Vuk u priči. Ali ti kao starija sestra mu kažeš da je to samo u priči, jel tako? Da. I da nema potrebe da se plaši. Pa tako, ne... Ko je bio u tri praseta? I otišao si iz lutkarskog pozorišta, uplašio si se. Čega si se uplašio? Vuka. I čega još? Zato što se malo uplašio. Dobro, zato što je još mali. Milice, htjela sam da pitam kao profesor srpskog jezika, naravno kad smo već dotakli tu temu čitanja knjiga, koliko je važno da se deci od malena čita i koliko je važno da se sa decom od malena pravilno razgovara? Veoma je važno da se od malena čita, veoma je važno da se pre detetu pročita neka pričica ili pesmica, zavisi koliko je dete zainteresovano, jer nisu sva deca odmah zainteresovana. Naprimer, Isak je kasnije volao skoro da mu se čitaju priče, a Simona je već kao mala slušala pažljivo. Znači, bitno je da se deci čita, da se sa decom razgovara pravilno, da bi oni kasnije prihvatili taj pravilan govor. Ali mamu boli grla. Veoma teško ispravljati greške, da, ma i pevam, dugo neće spavaju, zajedno spavaju pa su mali, a bitno je da se deca ne stavljaju od malena ispred televizora, čujem da mnoge mame, da bi im bilo lakše,
stave decu u nosiljku, još malu bebu manju od Davida i dete gleda, to je sve šareno, to je sve lepo, ali se pokazalo kao loša praksa jer deca žive u nekom totalno nerealnom, virtualnom svetu i onda imaju problem kasnije sa učenjem jer polako mora da mama završi rečenicu pa ćeš ti da dodaš šta želiš kad mama završi. Jer te slike u njima izazivaju potrebu da tako neke vide iz knjiga, a knjige nisu baš toliko slikovite iz kojih se uči u školi, tako da imaju poteškoća sa učenjem, zato da biste zaštitili svoju decu od lošeg uspeha u školi i od nezainteresovanosti za knjigu, od malena im čitajte i družite se zajedno sa knjigom. Lepa poruka, sad da vidimo šta je mama htela da dođe. Šta si htela? Šta si htela? Da čujemo. Fajzer se malo plaši od mene. Dobro, dobro, sad ona hoće ovako kao najstarija sestrica da se pravi važna. Dakle, svaki trenutak ovde koliko vidim je posvećen mališanima i sve je podređeno njima, jel tako? Tačno, i zaista... Ja mislim, ovaj razgovor je podređen njima, ne može od njih malo da se razgovara smireni, ali mislim da tako i treba da bude kada su mala deca u kući, mislim da treba da bude dinamično, da deca ne treba da budu sputavana, ako žele da zagaze u baricu, treba da gaze, ako žele da idu po ivičnjaku, treba da idu, jer sve to razvija njihove sinapse i njihovu inteligenciju, tako da im time samo pomažemo, a nikako odmažemo. Znači, pustite decu da budu deci, da budu slobodne. Iako igračke treba da budu na sve strane, kao što je ovako ovde kod vas, i to je deo odrastanja, ali tako i to je nešto sasvim novo. Budu skupljene jedno 5 minuta, ali već posle 5 minuta sve bude na sve strane, svakako ponovo. Kako, u čemu najviše uživate ovako? U igri, u čitanju, u priči, u svakom trenutku, ali šta je to ovako što vas okupi, da kažem, sve zajedno, čitavu porodicu? Da li šetnje možda neke kad je lepo vreme u prirodi, odlazak u pozorište lutaka, kao što smo pomenuli? Pa sve to nas okuplja, zajednički ručak, šetnja, priča, onda često boravimo, imamo vikendicu na selu i smatram da je veoma bitno da deca budu puno u prirodi, takođe zbog razvoja i zdravlja u kasnijem životu i to nam puno znači. Ako ne možemo da odemo na more, odemo nekad kod bake u Banat i tamo imamo kuću i dvorište i zelenilo i velike površine. Simona, lepo sedi, nije lepo da lupaš dok razgovaramo. I onda se tamo igramo loptom, trčimo, jurimo zajedno sa njima i mi donekle postanemo detinjstvo. Vratite se u detinjstvo. Simona, moram još nešto da te pitam. Čula sam da si ti negde skoro putovala. Gde si ti to išla? U Turskoj. U Tursku, kod koga? Si u Tursku. A tamo je bila neka lepa soba. Dobro, kod koga si ti išla tamo? Rekao bi Maše. To su? Ko je to? Braći. Šta su ti oni? Brat? Brati se? Sestra. I ko te vodio tamo? Tako i tega. I kako ste putovali? Avionom. A ti to bio prvi put da se voziš avionom? Da. Je lepo bilo? Du. Kako je bilo voziti s avionom? Pa lepo. Pa lepo, pa dobro, uživala je, to se vidi. S obzirom da je Milica Bugarin, znaju to naši gledoci, i članica grupe za podršku dojenju, mislim, ne treba da pitam, pretpostavljam da su sve tri dojene bebe, je li tako? Sve tri bebe su dojene, isključivo dojene do 6 meseci, jer svakoj maloj bebi je potrebno dojenje zarad prvo bliskosti s majkom, a onda zarad zdravlja. Znači, prvo mleko je veoma bitno uzeti još u porodilištu. Mame misle nema mleka, pa traže dohranu. Sestre, pošto su ih je mnogo malo, one donesu da bi bilo malo mira i onda to tako kolostrum koga samo ima 2 do 3 dana prođe da se ne uzme, a pun je antiglobulina i to je to prvo mleko dovoljno bebama. I veoma je zdravo dojiti dete, pogotovo bez čaja, vode i drugih dodataka u prvih 6 meseci, jer se onda stvara imunitet, štiti se crevna flora, to se sve spire ostalim tečnostima sem mleka. I moja borba se nekako za veći broj dojene dece javila spontano. Pre 2 godine bilo je organizovano podrška dojenju na javnom mestu preko grupe, zato što su neke mame prozivane, zato što su dojile u kafiću ili na klupi. I onda smo se mi sve udružile. Jednomesečno imamo skupove koji se bave podrškom dojenju na javnom mestu, a inače trudimo se da ili dođe savjetnica Tereza Kišmiljković, meni se priključila kada je trebalo da
se porodim pored savetnice i Jelena Ranđelović-Stanojević i nas tri uglavnom ili nas dve same kada Tereza nije u mogućnosti da dođe, organizujemo podrške dojenju na javnom mestu i uopšteno pričamo o dojenju, pozivamo bake, deke i tate i stariju braću i sestre da svi dođu i da podrže dojenje, jer je to najzdravija hrana i zlatni standard ishrane za bebe do 6 meseci, a preporučeno je po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji dojiti do 2. godine života. Da, nekako osoba koja se zalaže za sve te stvari najbolje svojim primjerom, jel tako, pokazuje koliko je to važno. I Jelena nam je to pokazala, također znaju naši gledoci u nekoj od prethodnih emisija sa 2 dece, evo i Milica sa 3 dece. I mislim da je veoma bitno da malo više nametnemo dojenje, jer je mnogo jaka i velika kampanja. Na sve strane su flašice, cucle, reklame za adaptirana mleka, apoteke su oblepljene. Time stvarno mislim da je žalosno da nešto najblagodarnije i ta snaga žene koju dobije posle rađanja bebe, da doji i da hrani svoje čedo, je nezamenljiva. I svaka mama treba da uči unapred, znači još dok je trudna, tako da pozivam i trudnice ovim putem da nam se pridruže. Uskoro ćemo imati okupljanje, čini mi se prve subote ili nedelje marta, o tome će biti obaveštene u grupi, čekajmo ona, da završi mama, Nišnike koje podržavaju dojenje i mogu se priključiti glavnoj grupi gde mogu potražiti savet gospođe Tereze, a i nas iskusnih mama. Grupa je Moja podrška dojenju i da čitaju tekstove na sajtu Super Beba, koji takođe uređuje i vodi Tereza Kišmir. I sve smo rekli ovako u nekoliko sekundi, u nekoliko rečenica koliko smo mogli. Jedna mama koja je od jutra do mraka posvećena deci, naravno uživa u svakom trenutku. A šta je to što Milicu čini najzadovoljnijom ovako u materinstvu? Mene čini najzadovoljnijom u materinstvu kad onako budem umorna, ja se onda probudim pa da bih malo uzela vremena za sebe, znači posle igre sa decom, šetnje, onda nekada pravim kolače, nekada spremam domaći hleb, onda i to sve, znači zbog svoje dece da jedu domaće, trudim se da im omogućim da što više izbegnemo tu kupovnu hranu koja je puna aditiva i veštačkih boja i da se znači posle uz dojenje hrane zdravo, volimo da jedemo avokado, urme, volimo da jedemo japansku jabuku, pored našeg voća naravno, jabuka i krušaka. Sve u svemu, svi trenuci sa decom su lepi, ulaganje u njih, u njihovu ishranu, u njihovo mentalno zdravlje je veoma bitno kako bi oni kasnije bili dobra deca roditeljima, a i korisni članovi društva, znači da znaju da budu lepo vaspitana, da znaju da treba ustati u autobusu, zahvaliti se kada neko vam nešto da ili učini, eto tako. A koliko je bitno da se sa decom od malih nogu radi na tome da bi oni zaista izrasli u, tako da kažem, kvalitetne ljude? Svakako, veoma je bitno još od rođenja raditi, znači od rođenja učiti i raditi i čitati, eto pored toga što mesim, kao što sam rekla, trudim se da čitam knjige o roditeljstvu, mislim da je veoma bitno biti osvešćen roditelj, pratiti neke pratiti neke stvari, čitati, boriti se na najbolji mogući način nekim saznanjima i što bolje prevazići, na primjer, dečije nervoze ili problem sa uspavljivanjem dece koji se javi. Znači, iako sam radila sa decom, vidim da je vaspitanje kod kuće jedna stvar, a vaspitanje u kući, u školi, nadogradnja onoga što je neko uradio već kod kuće. Znači, temelj je u kući, u porodici. I sve to treba da nam u stvari pričinjava zaista velika zadovoljstvo, jer ništa nam na ovom svetu nije važno koliko naše. Tačno, i veoma je bitno da roditelji budu usaglašeni, znači saveti ili ono kako se postave i otac i majka, znači ne da imaju neusaglašene savete prema deci. I ako nam se nekad ne sviđa nešto kako radi otac, ipak majka treba da se povuče ili obrnuto, kako bi deca imala jednu sigurnu bazu u porodici. Dogovorili smo se za kraj, pošto vidim igra je u toku, igra ne prestaje od jutra do sutra. Ja imam novu frizuru, imam novo lanje. Nakiti, da. U toku ovog razgovora moj najmlađi sin peva. A mislim da bi mogli ovo dvoje nešto da... E, možemo, kao što smo se dogovorili malo pre, eto i Simona i Isak mogu da nam nešto otpevaju za kraj. Jel može? Dođi, Simona. Simona, si završila ti šuru. Ajde da čujemo tvoju pesmicu. Da otpevaš svoju pesmu. Dođi, ovdje da nam pevaš, hajde, kao što smo se dogovorili, ajde, izvoli. Ja sveg uzmarim, curi počešiv, razleta se na ninos, drugo laku noć. La, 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 la,
Hajde. La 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 la. Bravo, ništa bez pomoći mame. Hoće ikada nam nešto peva? Hoćeš Dunje Ranke? Dođi, evo, stani da čujemo ovde i tebe. Tako, ajde. Sad si ti glavni. Lebe Dunje Ranke. Idi kući, očešljaj se. Lebe Dunje Ranke. Idi kući, kolo vodi. Lebe Dunje Ranke. Dunje Ranke. Dunje Ranke. Kruške. Kara. Manke. Dunje Ranke. Dunje Ranke. Kruške. Tara Manke. Bravo! Bravo. List ima menja svake godine s bolju i pada sa drveća. I onda se osuši to i onda počinje zima. Lampa je svetlost koja nam daje svetlost da vidimo. Može da bude, na primjer, isto je slično kao sunce. I sunce isto svetlije. I lampa nekad može i da pukne i da napravi strujno kolo. To se desilo mojoj babi. Lav je neka životinja u zoološkom vrtu, ali on mogao voli da jede životinje, ali je on mogao voli meso. Da bi bio veliki, a žena ide da lovi. Pa slučajno ako neko napadne pleme, da on zaštiti pleme. Lepak je nešto koji se lepi tim nešto koji je pocepano. Lala je jedan cvet koji lepo miriše. Leptir je životinja. I leptir leti i on ima 4 krila. L lubenica, L lopta, L lutka, L lepak, L i lepljiva traka. Na slovo L je kao lopta. Lutka je igračka, dete se igra s njom. I lutka je jedna igračka koja je mekana. List. Na njemu može da se piše, da se crta i tu možeš kad glumiš da vidiš šta moraš da pričaš. Pa ruster je čim pritisneš dugme, tad se ruster upali, a čim pritisneš, tad se ugasi. Lopte kad se kotrlja, kad se šutira i kad se deca igraju. Žvakalica. Carev zatočnik. Prava pravcata srpska bajka. Priča o našim naravima, o ljubavi, o lepoti, o ludosti, mudrosti, o junaštvu i kukavičluku i naravno opet i opet o ljubavi. Predstava sa najvećim brojem nagrada. Carev zatočnik, pozorište Lutaka, četvrtak, 18 sati. Pčelice. Vetar je kastano nagoduva vetar i ne može da prestane dok ne počne zima. I onda pada sneg i sve hladnije i hladnije, voda se zaledi i onda i počne sve hladnije da bude. Vetar je neka stvar koja duva i ona je ponekad hladna, a ponekad je malo toplije. Nešto što izlazi iz oblaka. On kad
bo z njega može nekada se razbolo ljudi, ponekad može bude i mali, a može ponekad i jači. I ponekad može da izađe iz oblaka, ne, baš svaki dan. Vetar je hladan vazduh i ne može da se vidi. Vetar je nešto što može, što je hladno, što duva kad izađemo napolje. Kao kada se pomeraju drveće, pa onda lišće pravi vetar. I to duva. Kada duva jak vetar. I kada se sprema oluja. Kada se sprema velika oluja. To je vetar. Kao neki vazduh izlazi kao vetar. I zove se vetar i negde odlazi i duva. I mnogo je hladno i onda moraju svi da obuču ono što je za zimu. Vetar je na nebu i on ide kroz nebo. I on je gore i on je gore na oblacima. To je vazduh koji se ne vidi i prođe kroz nas i mnogo je hladno kad on mnogo duva. Čim duva onako, duva i čim je vetar, deca ne mogu napolje da izađu zato što je mnogo hladno. Vetar je ko duva i kad ne smiju deca da izađu zato što je mnogo hladno. Žvakalica na sajtu Niške televizije i na YouTube kanalu Niške televizije. Žvakalica. U kitnjastom ramu mi stvaramo sliku po svome umeću i po svome liku. Bila je ovo još jedna žvakalica. Vidimo se u sljedećoj emisiji.